Pozdrav svima, u ovoj lekciji ćemo rešavati linearnu nejednačinu sa jednom nepoznatom i potrebno je da nađemo skup svih njenih rešenja. Dakle, imamo nejednačinu 3 kroz x minus 2 da je strogo manje od 1. Sad šta ovde radimo? Pa uzimamo ovu jedinicu, prebacujemo sa leve strane. Nikako nemojte da uzimate i da množite ovde nejednačinu sa x minus 2, jer ne znamo to x minus 2 kakvog znaka može da bude i onda, da kažemo, doći će do greške prilikom rešavanja zadatka, nego uvek ovako kad imate taj broj s desne strane nejednakosti, prebacujte ga sa leve. Znači imat ćemo 3 kroz x minus 2, ovu jedinicu kad prebacimo postane minus 1, da je strogo manje od nule, ovu jedinicu napišemo kao 1 kroz 1, želimo da dovedemo ova dva razlomka sa leve strane, ovaj i ovaj, na najmanji zajednički, pa množimo ovaj razlomak 1 kroz 1 sa x minus 2, imat ćemo 3 kroz x minus 2, minus x minus 2 kroz x minus 2, da je strogo manje od nule, dovedemo na istu razlomačku crtu, imat ćemo x minus 2 dole, a gore ćemo imati 3 minus u zagradi x minus 2, da je manje od nule, odnosno 3, sad se oslobađamo zagrade, pa ovaj minus dopisujemo i kod x-a i kod ove minus dvojke, pa ćemo imati da je tu minus x, a ovaj minus tu i ovaj minus kod minus dvojke daće plus kroz x minus 2, da je strogo manje od nule. Sad ovo gore malo sredimo, imamo 2 i 3, to je 5, znači imat ćemo 5 minus x gore, a dole x minus 2 da je strogo manje od nule. Sad je potrebno da vidimo šta se dešava sa ovim linearnim funkcijama. Imamo prvu linearnu funkciju 5 minus x. Ta funkcija je takva da će imati nulu, ako izjednačimo ovo sa nulom, da nađemo nulu funkcije. Prebacimo x sa desne strane, imat ćemo da je 5 jednako x, odnosno da x jednako 5. Znači ta linearna funkcija, to će biti linija kada bismo je crtali, ona će imati svoju nulu u petici. Potrebno je da vidimo da li je ta funkcija rastuća ili opadajuća. Ta funkcija će biti opadajuća zato što je ovaj koeficijent uz x ovde negativan, znači imate ovaj minus x, to je zapravo, kad imate minus x, to je kao da ste imali minus 1x, znači koeficijent je minus 1 negativne, pa će ta funkcija biti opadajuća. Čim je opadajuća, to crtamo ovako i onda imamo sad situaciju da će ta funkcija biti pozitivna od minus beskonačnosti do petice, jer je tu grafik iznad x ose, a dole će biti negativno od petice do plus beskonačnosti, jer je tu grafik ispod x ose. Onda radimo ovaj donji deo, x minus 2 jednako nuli, da nađemo nulu funkciju, x će biti jednako 2, opet crtamo sada i tu linearnu funkciju, ovde nam je x osa, nula je u dvojci, ta funkcija će biti rastuća zato što ovaj koeficijent kod x je pozitivan, tu bukvalno kao da imamo plus 1 i funkcija će biti ovakva, dole imamo minus, gore imamo plus i sada imamo situaciju da ćemo, dakle, da nacrtamo tablicu da bismo videli kako izgleda rešenje. Imamo prvo ovde 5 minus x, pa zatim onda imamo x minus 2 i onda ćemo gledati rešenje, odnosno naš znak. Gledamo sve ove potencijalne zanimljive tačke, imamo minus beskonačno, uvek ubacujemo i ubacujemo ove nule, imamo nulu u dvojici, imamo nulu ovde u petici, naravno plus beskonačnost. Sad rekli smo za ovo 5 minus x da je takva, neki voli ovako da nacrtaju tu funkciju, dakle, kao što smo i mi crtali, znači pozitivna je od minus beskonačnosti pa do peta, negativno od 5 do plus beskonačnosti, to može da se vidi ovde sa ovog grafika, a onda ovo x minus 2 je, rekli smo da je negativno do 2, a pozitivno je od petice pa nadalje, tu u ovoj tački ovako ide grafik, i onda ovo plus i minus daje minus, plus i plus daje plus, i minus i plus daje minus. Da li mi gledamo kao rezultat da uzimamo ovo sa plus ili sa minus? Pa ako pogledate našu nejednačinu, kod naše nejednačine se traži da bude manje od nule, strogo manje od nule, pa ćete gledati onda te delove gde je minus. Znači to će biti x element od, ovde ovaj prvi minus je od minus beskonačnosti do 2 unija, ovaj drugi minus je od 5 do plus beskonačno i dobili smo skup svih rešenja
ove nejednačine. Konačan odgovor je pod C. To je to što se tiče ove lekcije. Pozdrav!